Vinaverov trg predstavlja nastavak uređenja strogog centra grada i produženja pešačke zone. Prema najavama gradskih čelnika, bit će ovo jedan kvalitetan i modern prostor sa puno zelenila. Vinaverov trg je zapravo ideja šabačkih arhitekata. Na čelu tima je bila Milena Zindović, arhitekta koja je završila arhitekturu na Cornellu u Njujorku, i ovo rešenje je nagrađeno na više različitih konkursa. Ono treba da zapravo bude realizacija Vinaverove ideje i pripoved Gromobran svemira, koja zapravo spaja sve ono što je suština Vinaverovog dela. Na ovom prostoru dosadašnji parking pretvorit će se u trg. Ulica će dobiti novi izgled, a na Zorkinom soliteru biće postavljena nova fasada koja će predstavljati celinu sa Vinaverovim trgom. Biće više zelenila u gradu, biće više stabala u gradu, biće i česma. Evo, ja sam čak imao jedno prijatno iskustvo dolazeći ovde sad na trg, da me zaustave građani koji žele da doniraju česmu na novom gradskom trgu. Tako da u jednoj lepoj atmosferi napravimo jedno novo mesto koje će biti tačka okupljanja građana na ovom prostoru. Ukinut je parking koji se nalazio na prostoru ispred Zorkinog solitera. Zelenović tvrdi da to neće dovesti do većeg problema. Pre nego što smo ušli u realizaciju ovog projekta, mi smo promenili režim parkiranja u Karađorđevoj ulici. Tako da sada je broj mesta u Karađorđevoj ulici praktično dupliran sa vertikalnim umesto horizontalnog parkiranja, tako da ljudi mogu da se parkiraju u Karađorđevoj nesmetano i naravno, obezbedili smo duž Kajmakčalanske ulice dovoljan broj parking mjesta. Raspored ukrštanja ulica na ovom prostoru biće malo izmenjen, što će dovesti do povećanja bezbednosti. Đaci tehničke škole su vršili merenje saobraćaja, nakon toga su saobraćajni inženjeri rešenje prilagodili da se ne stvori zastoj, gužva. Saobraćaj će se usporiti zbog bezbednosti, znači smanjit će se mogućnost saobraćajnih nesreća sa težim posledicama. Saobraćaj će biti usporen, ali samo kretanje se neće narušiti. Formiraće se tri trake. Ulica, pravac Pop Lukine i Karađorđeve će imati prednost. Te tri trake će omogućiti da nesmetano levo skretanje i čekanje za levo skretanje u Miloša Pocerca i Protest Miljanića uvek postoji mogućnost da se skrene levo, znači iz odvojene trake. U zavisnosti od vremenskih prilika, predviđeno je da radovi budu gotovi u narednih mesec dana.